a mi ćemo pokušati da 29.8. jednim koncertom koji mi zovemo Sremačko veče, da bi pozvali pisce, pesnike, sa ovih prostora, naravno uz neizbežne tamburaše, da to zatvorimo i zaključimo, da kažemo, kulturno leto za ovu godinu i odmah da počnemo pripreme za kulturnu jesen, ja to volim da kažem, kulturna jesen, iako ne postoji takva manifestacija.